taj čas za neke. Nego kad mi dođe neko posuditi. Nemam, ne dam. Ne mogu reći ne dam, jer onda ne mogu kod njega doći rođendan sutra. Naljutit će se. Znači, najveće umijeće racionalnom čovjeku da zadrži društvo koje će mu plaćat, koje će ga... Ali kako zadržati društvo da oni ne provale da ti njima nikad nisi platio? Postoji način. Plažiš. Postoji način. Ne. Ja vam to garantiram. Pa kako? Uvijek omiljen u društvu, a nikad nisi platio ništa. In kako ja poveta da može mi znati? Jedva čekaju da dođeš, a nikad za biber nemaš. Treba znati te. Dakle, uvijek moraš biti niži i jadniji nego što u stvari jesi. Znaš, uvijek pogled u pod, nema se. Nešto mi se dogodilo, nešto planiram, nemam. Uvijek postoji nekakav razlog. Kad svi, kad runde, šta ćeš ti onda ti kreneš, ali to treba biti iskusan. To ja znam. To je opasno jako, jer kad već ljudi krenu van, ti pitaš, joj, šta ćete popiti da ja nešto platim? Oni se mogu vratiti. Znači, samo iskusan, racionalan čovjek zna trenutak u kojem će reći šta ćete vi popiti da ja malo platim, a da ostane normalan, šta je? Ne, ja znam to, kad idemo na putu na šanku, onda vidim da su svi se zopili, da više nema ništa, jelim, daj još jednu rundu, ne, Blaž, da idemo drugi put. To je opasno. Oni su tak pijani da su zaboravili. Ne. Ali ja znam, to ćete da trebate. Ne. Tu Poljka suđe u taksi. Vrlo rijetki pogode trenutak. Ja svaki put pogodim. Jedan put sam ja tako. Bilo se pet u društvu. To je bilo 86. 14.2. I sad što ćeš popit? Kućina? Pa daj, ne znam. Daj ćeš sok i kavu, duplu, ovako nešto. I drugi šta ćeš popit? Pa daj ono. I diže se jedan, drugi. E, moramo hitno, evo nam ide autobus. I ja ono, pa da li, ja nisam platio. I ovaj gleda, a nije to taj autobus, sjednu. I sad šta ću? U zemlju crnu. Pod njega da se bacim. Znači, njegova greška, ne mora biti tvoja. Nije dobro procijenio autobus, to nije taj autobus. I sve još ne zna, ja pitao šta ćete popiti. I tu krene. I normalno, tu je krenulo. Tadašnjih. A imam negdje račun doma, ne znam točno koliko je, ali mislim da znam. Jer kad ideš,